Dobar dan i dobrodošli na kanalu Radi sama ideje za kreativce. Danas nisam sama i danas će moj dragi muž za vas pripremati jedno super, jednostavno i ukusno jelo. Za ovo jelo će vam biti potreban sač i bit će vam potrebno povrće. Ovdje imamo malo kupusa, luka, zelena, paprike, ovo je isto paprika, dobro, šargarepe, tako to sve? Braziluk. Ima i braziluka, odlično. Sad ćemo mi to da vidimo kad on bude slagao. Sač je najpre potrebno da se namaže mašću. I evo vidite, kada se sač namaže mašću, onda je potrebno da se ovo povrće lepo isecka na sitno. Dok seckate, ubacujte u sač povrće. Mada vi možete ubaciti šta god želite, kojim god želite redom, sve jedno je. Malo braziluka. Za lepši ukus možete dodati naravno i crni luk. Imamo juneće šnicle, da ćemo ih malo isackati ovako na tanje i staviti u sač. A imamo ovdje i svinjsko meso, koje ćemo također da naseckamo. Vi možete staviti meso koje volite, koje želite. Bilo bi dobro da iskombinujete dve vrste mesa. I kada smo poređali prvi red mesa, dodat ćemo malo suvog začina. Ukoliko ne volite suvi začin, možete dodati soli. Prilike 2 kašičice, kašičice i po. Dodajemo biber. Biber dodajemo po ukusu. I dodajemo malo crvene slatke začinske paprike. Znači, poređali smo red povrća, dodali smo malo i krompira, malo paradajza i sada pa smo naređali red mesa, to jest ređamo ponovo red mesa. Znači, red povrća, red mesa. Izmešajte, sve će to lepo da se sjedini. E tako, sada je sve pripremljeno i lepo ćemo zatvoriti ovaj sač. I on sada ide u hladnu rernu. Sač ubacujemo u hladnu rernu. I uključujemo temperaturu na koliko? 180. 180 stepeni i to će sada lepo da se krčka nekoliko sati. Otprilike 3-3,5 sata. I evo vidite, nakon 3,5 sata ovo se jako lepo sve iskrčkalo i puno je sokova, ima malo čorbice, povrće i meso su skuvani. Uživajte u jelu. Puno vas pozdravljam i želim vam lep dan. A mi se vidimo neki drugi put. Ćao!